dalje. Peti zadatak, imamo kompleksne brojeve, znači treba da imamo ovu jednačinu, treba da odredimo znači modulo ovog kompleksnog broja z. Dobro. Sad ćemo to da vidimo, znači ovako, z nadvučeno plus imaginarni deo od z, dobro, puta 2 plus i, 2 plus i je jednako 6 puta realni deo od z. Dobro, i minus i. To i treba da odredimo, znači, modulo. Ok, znači, ako označimo broj z kao a plus b puta i, je li tako? To ćemo sada zamenimo ovde, samo da vidimo, znači, konjugovani broj bi bio a minus b i, je li tako? I ovaj modulo koji bi nam se tražio je u stvari koren iz a na kvadrat plus b na kvadrat. Dobro. Ok, i sad, znači, to ćemo da zamenimo sve u ovu datu jednačinu. Znači, ovde imamo a minus b puta i, je li tako, plus imaginarni deo od običnog c, to je b, je li tako, puta 2 plus i, da je jednako 6 puta realni deo, to je u stvari 6a minus i. Dobro, sad ćemo ovde da izmnožimo, znači šta imamo, imat ćemo 2a minus 2bi plus 2b, je li tako, i onda imamo plus ai, sad ovde će biti, znači, minus bi na kvadrat, to je u stvari plus b, znači i na kvadrat je minus 1, pa se promeni znak, dobro, i imamo plus b puta i, da je jednako 6a minus i, recimo. Dobro, i sad samo izjednačimo, znači, imaginarne i realne delove sa obe strane, je li tako? Znači, ovde ćemo imati realni deo je 2a plus 2b, odnosno plus 3b imamo zapravo. Plus 3b je jednako 6a. Dobro, i imamo sad za imaginarni deo, tu će biti, znači, minus 2b, odnosno i plus ovo b, to je minus b samo, je li tako, i plus a, da je jednako minus 1. Dobro, i sada možemo da odavde ćemo dobiti da je u stvari 3b jednako 4a. Tako, i odavde možemo da napišemo da je a jednako, znači prebacimo b, bit će b minus 1, je li tako, i to ubacimo u ovu, znači dobijemo da je 3b jednako, zapravo 4 puta b minus 1, ok, odnosno 3b je jednako 4b minus 4, i odatle sledi da je b jednako 4. Dobro, i to ubacimo sad, znači rekli smo da je a jednako b minus 1, znači a će biti jednako 4 minus 1, to je 3. Dobro, znači pronašli smo vrijednosti za a i b, i nama se tražio modulo, znači to ćemo sad samo da ubacimo ovde, i dobit ćemo da je to koren iz, znači 3 na kvadrat plus 4 na kvadrat, jel tako? To je u stvari koren iz 25, odnosno to je petica. I to je konačan odgovor za peti zadatak. Znači, to bi bio, tačan odgovor bi bio pod C.